Dašu i Mašo, dobrodošli na moje imanje. Wow, kako je lepo! Ovo je moje dvorište i ovo ovdje je moja kuća. Ja tu živim. Stvarno? Da, i vas dve ćete sad tu biti 10 dana dok mama ne dođe po vas. I... da li mama ima sama svoj auto? Ima mama auto, ne brinite se vi za mamu. I kao što čujete, ovdje na selu ima puno kućića, puno mačića. Gdje kuca? Ne brini, kuca je vezan, a uveče se pušta da bi kuca branio i čuvao našu kuću i nas. A ne bojim se te kuce tvoje, nego se bojim ovih lutalica. Pritkaju nas pa ako mi nismo naprskane sa nečem protiv kuca ili vakcinisane, onda možemo odmah u bolnicu ili kući. Nemoj da se dereš, Mašu, čujem te, to samo traktor prolazi ispred kuće. Vidi, Mašo, ovdje nema kućića lutalice. Svi kućići imaju svoje gazde i svaka kuca čuva svoju kuću. Tako da, bez brige, Mašo, nema ovdje takvih. Na ulici ovdje nećeš vidjeti kucu. Ali moram da vam kažem, vas dve ćete ovdje provesti u ovom dvorištu. Možete se igrati, zabavljati, ali morate da pazite jer je malo drugačije nego kod vas u gradu. Važi? Da li ima kineske radnje? Nema kineske radnje. Pa kako nema? Ima obične radnje. Ima obične radnje, a nema kineske radnje. I nema Wi-Fi, i nema interneta, i nema telefona, i nema kompjutera, i nema televizora. Ima samo radio. Možda slušate muziku ako baš želite. E pa mi ne želimo. Ali vi slušajte muziku, kako ptičice sviraju. O, džukelo jedna, prestani tamo da laješ. Aman više, do Sadnjaković jedan. A kako se zove? Zove se Pećeš. Pećeš? A koji vi jezik ovdje pričate? Mi ovdje svi pričamo mađarski jezik. Ali svi znaju i srpski jezik. A male devojčice? E pa male devojčice tek sad uče srpski jezik, ali ako želite, vas dve možete naučiti mađarski jezik. Hoćete? Ja hoću. Ja neću. Samo ja hoću. Ja neću. Ja sam prva rekla da neću. E sad ja idem malo unutra da vam spremim užinu, a vi vas dve možete se prošetati po dvorištu. Možemo na ulicu? Ne, nemojte na ulicu izlaziti bez mene. Dobro? Dobro, i šunjat ćemo se. Ne, ako ćete se ušunjati ili nećete slušati, bit ćete kažnjene. Tako A kazna je tako da ne dobijete sladoled. Hej. I ne idete na veliku ljuljašku u centar. I nema diskoteke večeras. Da, samo Molim, da se... Molim, pa to nije to li... Ne treba tako ogromna kazna. E, pa dobro, zavisi kako... Pa non, to nije kazna. Nego to je, ako je nešto uradiš kako ne treba, onda nećeš dobiti ono nešto što voliš. Aj sad odo ja da kuvam. Zdravo, devojke! Ćao!